Mislim da je bila jako kvalitetna utakmica. Iz toga bi čestitao ekipi Mladog Radnika na odličnoj igri prva dva seta. U trećem setu su malo pali, ali bi čestitao i mojim momcima što su izdržali sve te pritiske i nalete domaćina i na kraju smo uspeli zasluženo da slavimo. Jako teška utakmica s obzirom da igramo u gostima, prva utakmica u gostima u ligi. Želeo bih da čestitam mojoj ekipi na odličnoj borbi i naravno ekipi Mladog Radnika. Uspeli smo da se izborimo, prvi set je bio težak kao i drugi, treći smo se već malo odvojili i uspeli smo da držimo svoju igru do kraja. To je to, želeo bih da nastavim samo ovako i idemo u sledeću utakmicu.